Sa nama je pomoćni trener Basteka Petar Ristanović. Oždareno lice govori da ste prezadovoljni za ovakav ishod u Srpskoj ligi grupa Beograd. Kako nećemo biti, polazna tačka je bila poslednje mesto u prvenstvu, a evo danas, koliko sam čuo, završili smo šesti. I to je negde zasluga ovih igrača koji su danas izneli ovu utakmicu onako kako treba. Generalno, celu polusezonu su izneli na pravi način i to je njihova zasluga, najvećim delom. Naravno, tu je stručni štab na čelu sa Nebojšom Radišićem, koji je negde svojim iskustvom to sve potkrepio i to je sve izgledalo baš onako kako smo zamislili na početku polusezone. Nije baš bilo lako igrati utakmicu koja je značila direktnu borbu za opstanak i dobro ste otvorili. I kako uopšte ocenjujete ovu utakmicu koja je iza nas? Kako bi ocenio? Čista desetka. Čista desetka jer 4-0 rezultat, to dovoljno govori o tome kakva smo ekipa i kako igramo pod pritiskom, kako se ponašamo na terenu, da su pre svega to jedni sportisti i da svaki put igraju do kraja bez obzira na rezultat, bez obzira na protivnika. To je ono što njih krasi i što se nadam da će ostati tako i u budućnosti. Da. Želim vam mnogo uspeha i u sledećem prvenstvu Srpske lige grupa Beograd. Hvala vam puno, vidimo se sledeće sezone. Prijatno. Sa nama je sada Sergej Stamenić. Danas, da li ste očekivali da će vaš gol otvoriti lavinu koja se na kraju završila erupcijom slavlja za Basktek? Pa, najbitnije od svega je da je ekipa pobedila, da smo ostali u ligi. Iskreno, sinoć sam sanjao da ću dati gol, nisam verovao, eto, na svu sreću, eto, ja sam postigao taj prvi gol i momci su samo dovršili smo šta smo započeli. Kako smo se dogovorili u slačionici, sve smo ispoštovali i na kraju nas je Bog nagradio dobrim rezultatom i ostankom u ligi. Sergej, protivnik je bio vrlo ozbiljan, jako iskusna ekipa budućnosti iz Dobanovaca. Kako je bilo igrati protiv takvih igrača kao što su Lučić, Zonjić? Pa to su sve igrači sa velikim iskustvom, inostranim, mnogo su dobra kolektivna ekipa, igrali smo već jednu prijateljsku utakmicu sa njima i u analizi bilo je mnogo stvari što je pravilo problema, ali na kraju taj gol u prvom poluvremenu izgleda da je otvorili smo na vreme i na kraju je ispalo sve dobro po nas. Eto, želimo vam mnogo uspeha i naredne sezone da dođete možda u poziciju za borbu za vrh ako ovako igrate u prvenstvu koje sledi. Naravno, nadamo se mi, hvala.